Poštovani gledalci, dobar dan. Vi pratite scenu. Bivša supruga Aca Lukasa, Sonja Vuksanović, očigledno da uopšte ne želi što se posle 9 godina braka razvodi od folkera. Svaki slobodni trenutak koristi kako bi uživala sa drugaricama, a mi smo jednu od njih, Dejanu Paunović, upitali da li tokom noćnih izlaska pričaju o bivšim muževima. Pa iskrena da ti budem, ne. To je nekako iza nas i mi o tome uopšte ne pričamo, gledamo u budućnost, bavimo se decom, nekim lepim stvarima, nekim lepim temama. Sve onako što je manje ružno, to je već ostalo iza nas i to ne treba ni dirati, ni čačkati, niti o tome preterano nešto pričati i posvećivati vreme tome. Iako smo ostali dosledni da dobijemo odgovor o čemu pričaju tokom susreta, Dejana je i dalje vrtela svoju priču. Mi se nismo videle neko vreme zato što je svaka od nas bila na odmoru, tako da smo imale pregršt nekih tema za priču, ali bilo je žensko društvo u pitanju, šminka, garderoba, o čemu bi žene nego o tako tim stvarima. Ne, ne, ne. Ovo je bilo sve za danas. Gledali ste scenu. Doviđenja!